Sa vama su Leila i Seka Aleksić. E, lepa Seka Aleksić sa nama. Šta je ovo? Prekida intervju. Zašto on nije tu? Ja, kako te volim. Mislila si da neće doći, ama. Mislila sam, ali kad mi je rekla iznenađenje, a tebe nema, rekao da nije zeleš. A morali smo. Mi volimo trudnicama da činimo. Što lepo mirišeš, čoveč. Hvala ti. Uzmir se ona, već sam studio. Ja se kao trudnica ne mirišem. Meni parfemi smetaju. Da. Ali vidi, bre, kakva je lepotica. Gle, kakva mačka. Trudnica, jel ima lepša trudnica? To je ono, ko je mačka što je iz kola trube? Super si mi. Jo, baš mi drago, baš ste me lepo iznenadili. Malo časkate sad ovo, ona zezna da. Ovde, a? Dobila sam karikaturu fenomenalnu, evo je tu. Od Radija S3, da. Bravo, fenomenalno. Imam bravo, i stomačić, bravo, i rodu, da, i bebu. Da, i srce na stomaković. Bravo, Zele, ajde brzo, srećna. Pitaj nešto, znam da uvek imaš neko pitanje, molim te. Dok sam dolazio. Nemoj samo ono da li Veljko je gledao u pevačicu i znaš što se s njom u sobi. I šta bi uradila ako Veljko bi? Slušaj, mnogo ste mi nešto fine, da vam ja kažem. Imam kasnije za tebe neka pitanjica, pa ćemo mi to naknuti. Aha, znači od Veksi je brat stigao. Crno i zlatno, da. I pre neki dan pričam ja sa nekim tvojim koleginicama, rekao, vidi Seka, dobra mačka, sprema novi hit, ovo, ono, ludilo. Kaže kao u fazonu, pa ne znam, meni je crno i zlatno, ona kad je onako bila s početka karijere, bomba, mnogo mi se da se sad uozbiljila. Pa jeste, nekako su mene ljudi zavolili kao takvu, ali u to vreme nijedna nekada, kažem, ajde, tako mlađa pevačica se nije pojavila, pa je to bilo, sam je to bio bum, ja sam bila samo uverena, bila sam onako sigurna u sebe, da, što je najvažnije. Ali Seko, njima se sviđalo izgleda tvoje vrckanje. Aha. Ja kažem, ne može ona sad kažem, više da vrckanje. Sve to ide s godinama. Sa 20 vrckaju svi, ali sa 35 da. Ipak mora da se ima neki malo damski stil. Ne, da... sa 35 se sad vrcka samo Veljku. Ne može više da se vrcka bilo. Pa ima i toga.